Jutro su u 10 sati zvanično je otvorena letnja sezona na gradskom bazenu sportskog centra Požarevac. Direktor Tomica Stojanović kaže da je danas ulaz besplatan, a jutros je doneta odluka da se i u subotu posetiocima ne naplaćuje ulaz. Danas je ulaz besplatan, jutros smo doneli odluku baš zbog tog oblačnog vremena da i subota bude otvorena besplatno kako bi moglo što više građana da dođe i da vidi sve novine koje su na samom bazenu. Prvi posetioci su već pristigli, već od ranih jutarnjih sati temperatura vode je 25 stepeni i to je dovoljno da se mogu kupati i odrasli i deca. Temperatura vode je trenutno 25 stepeni, onaj minimum koji je otprilike 21 za samo plivanje, za kupanje je već 23-4, tako da imamo idealnu temperaturu vode. Što se tiče higijenskih uslova, zavod je obavio sva testiranja, potpisan je ugovor, rezultati su dobri i sezona počinje kako treba. Od novina na bazenu Stojanović kaže da je postavljena rampa za rekovalescente i za osobe sa invaliditetom. Oni sad mogu lakše da siđu u bazen u 1,30 m, to je jedna novina, nije neka velika stvar, a što se tiče radova, ali što se tiče građanstva, mislim da je baš velika stvar. Što se tiče letnjih aktivnosti sportskog centra Požarevac, Stojanović ističe borilište paintball, turnir u malom fudbalu i basket 3x3. Jedna od novina je borilište za paintball koje je uz sam bazen, koji će raditi pre i posle bazena. Takođe, ove godine nas očekuje turnir u malom fudbalu koji kreće 25. juna, završava se tradicionalno 7. jula. Očekuje nas challenge u basketu 3x3 koji organizujemo zajedno sa TV Arenom. Letnji program organizovat će se na bazenu, a u planu je letnji bioskop na samom bazenu. A čim se steknu uslovi, otvorit će kapije i za noćno kupanje. Cena ulaza je 150 dinara. Posetioce očekuje i biznis plivanje koje je ponovo uvedeno. Termini su ponedeljkom, sredom i petkom od 6 do 7 ujutru. Plivački klub Delfin 012 tradicionalno organizuje obuku za neplivače i plivače, a tu je i besplatan kamp Akademija talenata u organizaciji nekadašnjeg vaterpolo reprezentativca Nikole Rađena. Pored njega kampu će prisustvovati još 5 sportista, bukvalno svakog dana kako traje kamp. Neko će se družiti sa našom decom iz Požeca, besplatan je i taj kamp. To je petodnevni, ali tako? 5 dana će? Tako je, 5 dana, bit će 2 puta dnevno organizovani treninzi u vodi za plivače, ne plivače i vaterpoliste i imat će po sat, 2 vremena radionice sa tim proslavljenim sportistima. U toku sezone bazen poseti oko 35 do 50 hiljada kupača. Prošle godine je zbog korone bilo manje poseta, oko 36 hiljada, kaže direktor Stojanović, ali je i sezona bila kraća. Ove sezone se očekuje preko 40 hiljada posetilaca.